Ko je taj što nema na srcu ožiljke? Iz nehata, nečijom rukom nanesene. Ko je taj što mirnim snom snije i ne boji se nesreće? Nijedne. Ko je taj što za patnju ne zna? Kome boli z duše zemlja nepoznata, reči laži, grdnje i psovanja kao slova nikad viđenog bukvara. Postoji li igde neko ko ne žali ni za čim na ovom kakvom takvom svetu? Postoji li onaj koji se ne nada nečem boljem jednom u šarenom selu? Ako negde ima jedan prozor sreće, otvorite ga prema glasu koji zove. Neka s prozora pogleda na polja, gde su srca na dole okrenula glasu.